sto, za sto, 180 stepeni. Okrećem se i kažem sebi kreni. Od svega mi je preko potrebno da zaboravim na tebe konačno. Ko je najstrašniji tip koga si vidio na splavu? Da si ti sledio kad si ga vidio? Mogu da kažem, eto ta Legija kad je bio u bombu, da jednostavno znaš, nije ti sve jedno. Nije ti sve jedno. Pogotovo kad čuješ po gradu neke situacije, tako kad neko prepriča šta je bilo, gde je bio, šta se desilo. I onda, eto, jednostavno možda očekuješ, ne daj Bože, i tu da se desi nešto neočekivano. A opet i da se desi, očekivano je, zato što je do takih situacija dolazilo ranije. Dušana Spasovića se nisi bojao kad je sedeo tu ispred tebe? Ne, ne. Ne, nemam potrebe, zato što jednostavno uvijek sam se vodio time, ako se ja korektno pomašam prema vama, vi ste gost, kogod da ste, ako se ponašam kulturno, dostojanstveno i ne ukradeš strofu kad pevaš ili skratiš pesmu, nikad, ne može nikada se desi ništa loše. Jesi u životu nekog opljačka ukrao nešto? Nisi imao hrabrosti za to? Pa ne znam, toliko klinci, to gorivo i tako, možda neki kasetofon, tako ono klinački. I na tome je ostalo. Tada kada si u tom okruženju sa svim barabama iz kraja. To si morao ovako za prijemni ispit u društvo? Dobro. To je ono, takav je bio život ovako iz ove perspektive. Tako da meni kada su obili auto, recimo razbili staklo i napravili štetu, ja ni jedne trenutka nisam nisam ostio nervozu, jer ono što se kaže, sve se plaća, sve se vraća i drago mi je što treba da platim jako malo. Koliko se Beograd promenio od tog vremena? Pa mislim da je sada gora situacija nego što je bila. Iz prostog razloga što imamo i ulje u prodavnici, imamo gorivo na pumpama. Ali je, mislim da je narod loši, onaj običan narod da je loši. Da je globalno da su ljudi promenili na onu lošu stranu, jer odrasle su te neke ratne generacije i generacije, bili smo bombardovani te 99. i te mlade generacije su odrastali u oni stresu. Oni za bolje ne znaju. Da. A u predanju se priča o 90. Mi smo znali za neko drugo vreme i ta 90. godina. Sećanje na normalan život bilo je blisko. I bilo je neki štek, da se izrazim u novcu od Ante Markovića, gde je bila, da kažem, ozbiljna država i dinar, odnos dinar marka i ljudi su imali, da kažemo, u slamaricama je bilo dovoljno. U tom raspadu države nekako su, ono što se kaže, preživljavali. A sada kao da su potrebe čoveka su porasle. U moje doba nije bio je fiksni telefon, bio je RTS prvi, drugi program. Kad su uveli treći program, ura, imamo spotove da gledamo, nešto što se dešava u belom svetu. Danas imamo kablovsku, potrošiš bateriju dok promotor sve kanale. Ljudi više ne znaju šta hoće. Ako je internet spor, on mrzi ga da skida bilo šta. Tableti, mobilni telefoni. Ne znaju više sa sobom šta će. I moje kolege i taj neki milje, naglašava se to da imamo. Da imamo Mojet, da imamo Dolce & Gabbana, Prada, neke firme. Znate, sve mora da bude u firmama nekim. To je počelo 90-ih, Versace ili Carlo Colucci, oni šareni džemperi. Ili Versace, da se vidi taj Versace. Znaš, Gianni je prisutan. Znaš, Gianni Armani. Znači, da se vidi to. Gianni Armani je bilo narodna nošnja 90-ih. To i Carlo Colucci, oni džemperi, ja sam mašto da imam jedan taj džemper. Šaren, lepe, one tople boje. Jer to je u tom trenutku odražavalo tvoju moć. Jer ja sam pevao za 5 maraka na večer. Taj džemper košta 200 maraka. Moj otac imao platu 5 maraka, mesec dana čovjek radio. A za šta je vi kada obučite džemper neki? Koji znate kogo košta? Ko si ti u tom trenutku, u tom vremenu? Odakle ti? Znate, a gosti tvoji, kako su oni se nametali? Svoj značaj su nametali po tome. I kroz garderobu. Bili su lepo obučeni. Na njima je bilo sve skupoceno. Plus taj lanac koji diskretno viri. Ponašanje elegantno i dostojanstveno. Uz to veliki računi šta se pije. Bakšiš koji ću ja da dobijem jer ispunjavam nečije želje, razumete? Znači, sve galantno i na nivou.
Oni nisu toliko uživali u muzici, u toj tresci nebeskoj, koliko u tom ponašanju da se vidi njihov značaj, njihov ugled, koliko mogu da potroše. Separe je bio pitanje časti. U ono vreme ne mogu da kažem. U ono vreme mogu da kažem da su više nego uživali u muzici. Tu se ne slažem sa vama. A mislim da u današnje vreme neki ljudi koji se šepure i ističu stalež, tako da kažem, ili novčanu moć, kako god hoćete da se izrazim, oni samo to naglašavaju i nemaju provod. Bitno je u kom se separeu sedi, šta će se popiti, koliko flaša nekog mojeta ili ne znam ja čega, isto lepo obučeni, sa nekim tompusom i ne naruče ni jednu pesmu. Njih muzika ne zanima. Ni zanima se pare. Da su tu, da su viđeni, da su primećeni. Da na osnovu toga mogu da priđu nekoj devojci ili... Kakve su bile prve sponzoruše? Pa prve sponzoruše su bile tako te isto obične normalne devojke kojima su ti momci koji su imućni mogli da priušte te krpice. I onda su se one počele razlikovati po tim krpicama. E onda ostale devojke vide kako su ove super obučene i sede u društvu gde ne mora niko se prebira po džepu da se ima da se plati račun i onda jednostavno se i normalni kod njih javlja želja da budu u tom društvu. I onda i one ako postanu devojke nekog tih momaka i one su negde obezbeđene i imaju te neke krpice. Jer ja mislim da žensko ima veću potrebu za garderobu nego muškarac, jer one su te ipak koje vole da se obuku i da menjaju haljinu i šminka i frizura i cipelica, sandalica. Nema te žene, te devojke u Srbiji koja svake večeri ne kaže da nema šta da obuče. Da. I još kada vidi da neko drugi ima to glamuroznije nešto, naravno, ja ih baš razumem. Čekaj, ti si razgovarao sa tim sponzorušom? Sam pričao sa profesionalnom prostitutkom, naravno, na Lukasu i sada šta se dešava, ona... Tu je neki stariji gospodin sa njom, ona je tu negde približno tada mojih godina i ona od njega uzima novac i dolazi i naručuje pesme. I ona tamo uživa, pije piće i tako. Posle jednog sedmog, osmog puta kako ona meni donosi novac, ja odvojim primjer radi 20 maraka koje je ona meni donela i ja kažem, uzmi ovo za sebe, znaš. Jer ona donosi novac meni. I kažem, drži, uzmi tebi nešto, ono, hvala ti što naručuješ pesme. Ona da ne naručuje kao pesme, a on kao njoj treba da udovolji, ja ne bi dobio taj bakšiš, razumete. To je taj neki krug bio u tom trenutku. I ja iz poštovanja što ona to radi, želim da joj dam 20 maraka. I ona kaže, ma jo, ako pusti se, ja ću njemu posle tek da uzmem. I to je meni toliko slatko bilo i smešno. I ona je došla sutra, dan preko sutra, i na nekom fajrontu mi sad pričamo, ono. Pričamo najnormalnije, to je neko društvo i mi pričamo. I sad ona otvoreno kaže, ja to radim za novac. I sad tu, sada počinje oko tog morala, ili tako. I ona je rekla jednu divnu rečenicu koja glasi ovako. Kaže, pa šta hoću ti kažem? Evo ja ću ti reći, po meni je veća kurva ovo što se jebe za jednu, dve ture piće za Coca-Colicu nego ja. Hoćeš sa mnom da spavaš? Plati šarane. Tako je baš rekla. Plati šarane ako hoćeš da... I ja sam njim pružio ruku i rekao sam svaka ti čast. Jer to jeste poštenije. Marko, kakve si sve ponude ima? Makroji su ti nudili da snimaš spotove. Dobro. Pa bila je situacija, recimo to, da se određene devojke pojavljuju u spotu, a spot će finansirati Makro i onda da on na taj način podiže cenu tim devojkama, da bi bili pristupačni na tržištu, da taj mušterija, ali tako, potencijalno može da vidi u spotu devojke koje može da plati za seksualni odnos, ali tako. Tvoj spot trebalo da bude katalog, pa hoćeš da izabereš onu plavu, hoćeš onu crnu, hoćeš onu sa većim grudima, sa manjim grudima, sa dužim nogama. Mnogo je lakše onda, verovatno, Toma Krovu da ne objašnjava kako koja izgleda ili da negde šalje slike, nego dovoljno onda pogleda moj spot ili nečiji spot i recimo devojke sve koje su u spotu i ima cenovnik i na taj način diže cenu devojkama koje ako su usluge plaćale za sad jednu cenu posle tog spota, taj Makro može podigne cenu jer su one tobože u nečijem spotu.
Dosta je kod nas lažnih kraljeva splavova. Jedini pravi kralj splavova, to si ti. Hvala na to. Koliko traje tvoja vladavina na splavu? Pa, od ovih 20 godina, 18 godina. 18 godina, 93. do pre dve godine. Kada sam se povukao upravo zbog ovog koncerta koji je u planu da obeležim 20 godina rada. Juži je svira, u srce ne dira, zato igraj mala, nije igra šala. Pa to je bio Lukas 93. Jer ja sam tu 92. Da kažem, bio u služenju vojnog roka. 91. ona kada se raspala država. Izlazio sam uglavnom po mestima gde se nije slušala narodna muzika. Prvi kontakt sa narodnom muzikom je bilo na splavu Lukas, gde je Aleksandar Vuksanović, kasnije Aca Lukas, svirao na klavijaturama i pevao. I to mi je bilo onako pristupačno, jer nije bilo mnogo narodnjački, nego onako urbano. I meni, što se kaže, mome uhu onako prijelo. Belo, oko mene sve je belo, sat na ruci košulja, cipele odelo. Na čelo stavljam prst na čelo, glava mi aterira i drhti mi telo. I onda posle odsluženja tog vojnog roka, Kovin na obuci i Lađevci, pošto sam bio vozač, plavac, na aerodromu Lađevci između Čačka i Kraljeva. I onda u toj želji da ono, kad iz vojnog služenja vojnog roka hoćeš da odeš ponovo na neku muziku, pogotovo se pristiš dana pre vojske, ja sam otišao na Lukas, međutim Maca već nije radio u tom periodu, koliko se sećam, otišao je za Čehoslovačku, tamo je nešto radio i tako dalje. I onda je tu radio momak jedan. Radio on to u redu, ali sam ja navikao na nešto drugo. I tada Draganu Lukiću kažem, Dragane, da nađe ovog, ja bolje pevam od njega. I tu neki smeh bio, pošto sam dobar sa Draganom Lukićem Gazdom, koji je inače i zaslužen, što sam ja evo 20 godina u tom poslu, koji mi je dao šansu i rekao je, ajde baš da čujem kako i šta. I ja sam otpeo tada jednu pesmu. Baš je dobar čoče, tjera me da igra, igraj mala i ti, nemoj tuža biti. Sa tim momkom sam počeo ja da radim, taj momak je svirao i pevao za Bavnjake, a ja sam posle taj narodni blok kući napravio pesmarice, ono, počinjem kao da pevam. I onda je Dragan Pliško, moj prvi klavijaturista i prijatelj, došao i onda smo godinama, je li tako, od te 93. do sa nekim malim, kratkim pauzama do 99. radio sam na Lukasu. 91. ekspanzija kriminala, je li tako, gde više država i sistem ne mogu pojedincu da pruže ništa, je li tako, ono elementarne stvari za život. I onda onaj koji je imao malo više srca i one stvari među nogama, on je preduzimao sam sa sobom neke stvari, je li tako, odlazili su ili u Hrvatsku ili u Bosnu, doterivali kola, onaj, da kažemo, ratni kriminal, i svega je tu bilo. Svega je tu bilo i onda ti momci, je li tako, koji su napravili nelegalno neki novac, oni su izlazili i morali ne bi da troše taj novac. To je, da kažem, bio Lukas, jedan od najatraktivnijih lokala i splavova 90-ih i najveći. I onda su se oni tu, da kažem, svi okupljali, svi, da kažem, kako to nazivaju kasnije klanovi, ali ekipe sa Voždovca, Zemuna, Karaburma, Jerković, dolazili su tu. I onda je tad je počelo da kažem, ono, sam najava recimo. Kad neko naruči pesmu, kaže se samo za Jerković, samo za Karamuru, samo za Voždovac. I onda, pošto su oni svi tu, onda je muzika ta koja, da kažemo, balansira i najavljaju za određene ekipe koji su, da kažem, svi tu. Koji su se u to vreme poštovali i nije bilo nekih, dok sam ja odlazio na Lukas, sad ima tu i dosta pokojnih ljudi, ali šta sam imao? 18 godina i finansijski nemaš ti tu novca da pariraš bilo kome, šta imaš, popiješ jedan, dva soka, ćutiš i gledaš tamo sa iz stola, iz ćoška, razumeš? Šta rade? Gde se piju na flaše? Šta rade baje do jaja? Znaš, piju se flaše viskije, najnormalnije. E, tad počinju ono što se kaže, prvi put da se pojavljuju te sponzoruši. Sad to prelazi u neke starlete, ne znam ja u šta spada sa to. Sve se preimenovalo. Lopov više nije lopov,
nego je biznismen, znaš. Prostitutka nije više prostitutka, nego je sponzoruša. I tako, sve je promenilo, dobio neki zvezda novi... Zvezda reality show. Da, sve to nešto upakovano sad u neke druge, onake fine rukavice. Civilizovani smo sad. Jest. Izgledalo je glamorozno, šljašteće, moćno i vi vidite da je to... Život kojima da je to moćno i da ne biste želeli da se zamerite sa bilo kim od tih ljudi. Jer oni imaju srce da brane svoj integritet. Tada počinju oni lanci da se nose. Upravo ti lanci su služili zašto? Za pokazivanje moći. Kao jedan vid elegantnog šepurenja. Tako to da nazovem. Ko je imao najteži lanac? Pa ne znam ko ima, ali to su bili basnoslovni, ogromni lanci. I po kilo i po 800 grama. Imao je neki od 3 kila. Ne znam da li je bio 3 kila, ali bili su ogromni, znate. I čemu je to služilo? Broj 1 služi da pokaže moć tog koji nosi taj lanac. I moć sa druge strane, zato što se dešavalo 90-ih da neko ko se osjeća moćnije od nekoga drugog hoće da ti otme taj lanac. Znači ti onda braniš svoj integritet i pokazuješ da ti to na meni ne možeš da uzmeš. Prvo je napad na lanac, a onda na glavu. Naravno, naravno. Jer taj koji želi da ti skine lanac, znači taj sigurno misli da je, što vi kažete, veći baja od ovog drugog i onda tu dolazi do problema. Ti lanci su bili otprilike kao oni spektakularni pojasevi koje nose bokserski šampioni u teškoj kategoriji profesionalci. Otprilike tako. Otprilike tako i nije mogao svako da nosi lanac. Baš zbog toga. Znači, onaj koji je nosio lanac bio je poštovan od onog drugog koji nosi lanac. Jesu lanci bili svi sa krstom? Pa bili su uglavnom sa nekim verskim obeležjima. Ne znam da li su bili svi, jer se vidi samo ovaj kraj ovde ili koji se nosi, nosio se čak i preko, jel tako, preko majice. Namerno je nošen da se vidi. Onaj koji je nošen da ovako viri, sećam se situacije 90-ih, neko ko nosi lanac, ovaj zlatni, i sada onako, u toku večer vidiš ga, vidim ga kako ovako, i sad, kao sad ja recimo u vašoj emisiji, i ovako dodirne i vidi, znaš da to nešto čini, onda kao ovako češe se, i kako češe se, znaš, da bi taj lanac onako se makar nazirao, znaš, jer ipak jesi imao ti lanac? Nisam imao lanac, nikad nisam volao zlato, kao što vidite i dan danas nosim, volim drvo da nosim. A koga si od žestokih momaka video? Naprimjer, kad ulazi na splav Goran Vuković Majmun, to je moralo da se obeleži. Dolazak sam i Lukas imao, da kažem, te stepenice do gornje sale i onda ispred tih vrata se izgruva iz pištolja jedno 3-4 komada i onda uđe, je li tako, na splav. Znači, time najavljuje, da kažemo, svoj dolazak i ulazak i to je jednostavno bilo tako. Bez Rafala se nije ulazilo na ukaz. Da, da. Tako je ulazio i jednostavno, da kažem, to je bilo neko njegovo pravilo. Šta je naručivo Goran Vuković? Meni nije naručio ništa od pesama, ali isto dostojanstveno ono sede, uživaju, popiju piće. Jer, kažem, Lukas je bilo naj in mesto 90-ih. Tako da svih ti ljudi sa asfalta, da kažem, su negde i želeli da dođu tu da se pojave. To je kao onaj oktagon, ali tako, za Ultimate Fight, da otprilike znaš da dolaze tu sve face grada, sad ću i ja da dođem tu, pa da vidim li neko može nešto da mi kaže. Kako su se oni međusobno gledali, Voždovac? Pa samo su se gledali, na Luka su se gledali. Gledali, odmeravali, kažem, nije bilo nikada problema. Jer nije bio pucnjave tada u to vreme? U to vreme nije, mada ja kasnije kada sam radio, dva ubistva su bila dok sam radio, kada je ovaj gospodin Mrdeljić ubio Bojana Banovića. On je valjda bio pripadnik Voždovačkog klana. Tu je bila neka situacija i eto, izgubio se jedan život. A si ti bio prisutan? Ja sam bio na 3 metra. Na 3 metra, baš je pauza bila. Sa tadašnjom mojom devojkom sam sedeo za stolom i to se desilo kao daljina od mene do vas. Jer je Bojan prišao stolu, tu je došlo neke nesuglasice. Bojan ga je udario
I onda je ovaj drugi gospodin izvadio pištolj i eto par komada i onda je umirao, da kažem, Boki tu na podijum napravio par koraka i pao i to je bio kraj večeri. I što je interesantno, vidiš, te 90. godine i mentalitet uopšte naroda i psihologija u narodu uopšte nije bila zgražavajuća, da se neko sablazni od tako nekih stvari. Ja sam mislio, Luka, sutra dan će biti prazan. Desilo se ubistvo, pucnjava. Lukas je bio prepun. Sutrada? Da. To je bilo više reklama to je, nego ušao. Ja ne mogu vama da objasnim kako to. To je bilo prepuno. Onda vidiš ljudi koji sede i sad vidiš on je bio tu, kao ovde je pao. Ili, pa vide, još nije zamenjeno staklo, pošto se pucalo i na drugu stranu rupe od metkova. Pa ali vidiš, oni su kada su oduševljeni što sad tu, da kada na mestu zločina. Istorijsko mesto. Da, da. I to je meni bilo fascinantno. A bilo je još jedno ubistvo? Da, bilo je još jedno ubistvo dole. Doček nove godine je bio i nisu hteli da puste baš jednog pripadnika zemunskog klana na, koga, na doček Ninoslava Konstantinovića. Nina, i pošto je bila zatvorena kapija, tu je taj koji nije hteo pustiti, izvadio pištolj, tu je bilo neko komešnje i taj rikošet, eto, nažalost, ubio Duleta koji, kad je metak opalio, koji je radio, je bio radnik na Lukasu. Inače, jako blizak prijatelj čoveka koji ga je ubio. Dakle, mislim, čak je kumaj. Kako si upoznao Nina Konstantinovića? Pa, Ninoslav je bio stalan gost na Lukasu i cela ta družina. Ja sam principijalan bio uvek i dešavalo se da ja kada najavim još jedna pesma za kraj ili to bi bilo sve lako noć i prijatno, moja čuvena rečenica. I kada sam ja završio posle toga, to bi bilo sve za večeras. Ninoslav izvadio novac, 50-100 maraka. Ako kaže, i najljubaznije, ako kaže, ako nije problem, te zamolim, ako možeš još jedno 3-4 pesme da otpevaš za mene i moje društvo. I ja njemu na to kažem, ja sam stvarno završio Onda on kaže, pa eto, dajem ti novac. Ja mu izvodim ovako pare i kažem, pa ja sam dovoljno novca zaradio, ne radi se o novcu, nego stvarno sam završio za večeras. On treći put mi kaže, ali samo 3 pesme ako nije problem. I ja kažem, stvarno sam završio. I on je na to rekao, sljedeći put kad dođem, polomit ću i tebe i ovaj splav. Na što sam mu ja rekao, za splav me boli ona stvar, a što bi polomio mene? Na što on meni kaže, 3 puta te lepo molim da otpevaš za mene i moje društvo još par pesama, ti me odbijaš. Ja njemu na to odgovoram i 103 puta da si me lepo zamolio, ja bi te odbio. Jer kako sam ti prvi put lepo rekao, rekao bi ti 103. put. To je bilo naše upoznavanje i nikada nisam imao problem sa Ninoslavom Konstantinovićem. Naprotiv, postoje drag gost i slađan i Ninoslav i celo to društvo. I Simović i cela, da kažem, ekipa. I Dušan je dolazio par puta, isto sedeli su ispred mene. Tako da ne mogu da kažem kroz kafanu da su bili nekorektni pre meni. To su ljudi koji će da pokažu tamo gde je tvrdo. Neće nikada maltretiraju muziku ili konobara ili tako nekoga koga oni ne osjećaju da je njihov nivo gde treba da pokazuju hrabrost i svoju snagu. Naravno, nego tamo usmereno gde treba. Gde treba. Desilo se, sveća se jedna situacija gde jedan momak gost, dosta sam tu čaja sprečio na Lukasu jer sam ih sve znao. I onda smiravam, kažem nemoj, smiri se, kažem nemoj zbog mene i onda da kažem nije bilo problema. Ali neki put je bila situacija koju ne možeš da sprečiš. Ja pevam i vidim da momak kao uzuje flašu i ide kao, jao, ja gledam, rekao, deće je što se kaže, u nebrano grožđe. Ne mogu da ga upozorim, znam tog momka, ne mogu da prekinem pesmu, da ga sklonim. I kako su ga videli, tu mu je bio kraj. Tu mu je bio kraj. A recimo, bila je situacija, baš vezana za Zlatni lanac i za ponašanje. Mature su neke bile i tu je bio jedan moj prijatelj, kum od grofa pokojnog, i moj kum tada, Peđa, je tu isto bio. Mature su bile.
I tu taj jedan sa lancem onako širi se, talasa. I to iritira tako ove prave bandite, što bi ja rekao. I priđe meni taj gospodin i kaže, Marko, jel ti znaš, kaže ovog? I ja kažem, ne, njega ne znam, rekao, ali ovaj drugi, pošto su, baš su stajali jedan pored drugog, moj kum. Rekao, ovo drugo je moj kum. Taj gospodin ono to nije dobro razumeo, on je razumeo da je taj stalance moj kum. I nikoga ne dira, zato što je moj kum. To jest, misle da je moj kum, razumete? Koliko se ja kreditim oko tih ljudi i poštovanja. Međutim, taj kako se ponaša, to stvarno je za ono što bih rekao. Šta je radi? Za sankciju. Pa ništa to, znaš, ponašanje, talasanje, široko, znaš. Kreće se kao faun. Ma da, u talasu, znaš. 90-ih ti ulicu nisi mogao da šetaš tako jer će te odmah skupiti. Odmah, ili ćeš da odbraniš to tvoje ponašanje. Moraš da ga odbraniš. Moraš da ga odbriš, ne možeš da se bez argumenata ponašaš tako. Niko nije besplatno mogao se ponaša kao paun. Verujte. Bilo je opasno po život. Znači, u kraju nisi mogao da šetaš, bit će, alo majmone, kako hodaš to? Jer sede ispred ulaza momci iz kraja koji ga ne znaju i pituju se ko je ovi i odmah će da ga skupe. Ako on ne promeni ponašanje, izuće mu patike, razumete, skinuće mu lanac, prebit će ga, odvalit će ga od života, odvići će ga od kriminala. Razumete, znači, tad si morao da budeš taj pravi, nema laži. I šta se dešava? Opet dolazi taj čovjek od mene, kaže, Marko, molim te, reci kumu da se smiri, molim te. Ja kažem, nije to moj kum, nisam razumio, ovaj drugi je moj kum. Kad sam ja to njemu rekao, ozarilo ga je sunce i odmah, znači, nije prošlo 10 sekundi, su ga uhvatili da ga biju. Sad šta se tu dešava? Sada taj gospodin odvaja ove ostale, on hoće sam da ga bije. Ne da ga biju svi. Skinuli su njemu lanac. To je sada ekipa iz Jerkovića. Skinuli su mu lanac. I, znači, verujte mi, oni su njega u nesvesti vuko za nogavicu dole. Su ga vukli kroz ceo splav i dole niz te stepenice koje mora se popne. Znači, vuče ga dole. Glava mu udara u stepenike i ostavili su ga dole. On je posle 20 minuta došao, da kažem, svesti i otišao. Šta je sad to dešava? To je primjer radi petak večer. Sutra večer taj moj gost i prijatelj iz Jerkovića kaže, brate, je znaš šta ima novo? Ja kažem, šta? Je znaš ona kajla, tako su zvali lanac, lako kajla što smo skinuli učeo, bižuterija. Taj što se šepuri, razumete? Znači, to je bio lažni i vidite kako je prošao. To je bio lažno zlato. Lažno ponašanje, jer, znate šta, 90-ih, bukvalno u svakom kraju grada ste imali pravu barabu. Iz mog ugla i dan danas, ja kažem da je to dobro. Zato što nije mogao svako da bude baraba. I negde je kriminal bio pod kolikom tolikom kontrolom. Znao se gazda ko je. Znao se ko je u kraju. Znao se ko je u kraju glavni, ko može da reši problem i ko može da napravi problem. Poštovala se neka hijerarhija. Jeste. I onda, pošto je kriminal bio u ekspanziji, ti neki lažni, što ih ja zovem kriminalac u pokušaju, sa takvima sam imao, recimo, ja neke probleme. Na primjer, šta si imao? Pa ništa, bila je situacija, sećam se. Dođu tako u talasu, kako bi ja to nazvao, onako široko i kao, brate, pevaš je dok sam se rodio? Ja krenem pevom. Da mi on potopše po ramenu, kaže, aj brate, pevaj kao važi. I on odi sad, to meni narušava, razumete, nešto moje. Moje, jer taj njegov pristup od prilike treba da znači da se ja njega bojim. E sad da se ja namerno ponašam tako da mu dam do znanja da ga se ne bojim. I da ne može tako da se ponaša. I tu se dešavaju problemi. Prođe 20 minuta. Eto, on dolazi, brate, nisi mi otpeo pesmu, kad će? Kajem, bit će. Ajde, brate, kao, opet po ramenu. Ja mu normalno ne pevam pesmu. Dolazi opet posle 20 minuta, već vidno nervozno, znaš. Vidno nervozno. Brate, nisi mi otpeo pesmu. Ja kajem, a ja namerno kajem, pa jel si dao bakšiš, jel si platio pesmu?
Ma kada, brate, nije problem, otpoje, bit će para. I opet me potepše po ramenu. I ja njemu odmah kažem, onda bit će kasnije pesma, kada otpeš. I tu sada dolazi problem. Problem, razumete, gde moraš da fizički reaguješ, ako on krene na mene, znači moram da ga, da ga gasim. To je bila situacija. Bila šta se situacija, desi o to? Pa ništa, moram da ga, da reagujem. Pa jesi ti njega složiš? Pa ja njega udarim, dovoljno jednom da udarim, zato što svi moji prijatelji prave barabe, odmah reaguju, razumete? Znači odmah će da ga odvoje i da mu objasne nemoš tako se ponaša. Ne može tako se ponaša. Pa jesi njega udario? Da, naravno. Je pao? Pa nije pao, dovoljno je bilo samo da ga vaspitno udari malo jače. Kad si ga ti udario, jesu ga drugi dovršili? Da, uhvatili su ga i samo sklonili ga i ništa, može da napusti splav. Onda, recimo, interesantna situacija je bio kada je taj, što ga danas zove ceo zemunski klan, bio ispred mene. U stvari... Ko je bio to sve? Svi su bili. Svi su bili. Ali svi su bili. Kad kažem svi, svi su bili. Nije bio samo Dušan i, da kažem, ovi neki stariji. I šta se dešava? Prvi put oni nisu mogli da imaju sto ispred mene, jer su oni želeli da dođu, budu tu kod mene i da budu ispred mene. Sto im je bio negdje tamo levo, da kažem, četvrti sto levo od mene. I to je njima daleko. Razumete? To je njima daleko i onda oni nije dođu. Nije nivo. Ma daleko im je, ja sam im daleko, razumete? I onda dođu svi ispred mene. Oni ne sede za stolom uopšte. I dok ja pevam, oni me kite. Bakšišem, ali tako. Kite me, kite me. Poslije nije bio dovoljan bakšiš, svi su skinuli lance i stavili meni. Svi, ja sam jedno 10 lanaca imao ovako na sebi. Pa su mi onda kitili pejdžere, one, pejdžere su mi, sve pejdžere su mi od Bel Padžeta, ono, tad su bili pejdžeri, stavili vamo, pa su mi pištolje stavili. Koliko si pištolje? Pa ja mislim, jedno 3 komada je bilo. Ja sam okićen bio ko Jelka, ja im pevam, sad u jednom trenutku ja ih pitam šta pijete? Viski, koji viski pijete? Primjer radi Jack Daniels ili Johnny Walker. Mislim da je Johnny Walker bio. Ja konobaru kažem, daj flašu Johnny Walkera ovdje na moj račun. Razumete? Jer negde, ja sam uvek gledao, kad god sam dobio veći bakšiš, da dam do znanja da nije sve u parama, nego u tom odnosu. Njima je lepo mene da slušaju, meni je zadovoljstvo njima da pevam. Tu flašu viskija ću platiti otprilike od tog novca koji sam dobio. Nije bitan, kažem, novac i tu se družimo, super. I kako reagujem? Super, sve je savršeno, opušteno i normalno. Međutim, gazdi to i verovatno ostoji put, to nije normalno i nije baš, što bi se reklo, bezazleno. Ja se osjećam totalno bezazleno i opušteno. I prolazi šef sale koji ovako iza njih kako prolazi, samo ovako uradi. Baš. Kao pauza. Ja kažem, dobro, ja otpavim još par pesama i dok su oni tu, ja kažem, jedna mala pauza. E sad, naravno, niko ne pravi problem, ali najmršaviji, najmanji, najsitniji, zašto pauza, što praviš pauzu, znaš, bio je malo neprijatan i tako dalje. Ja, naravno, na to samo kažem, ja ovde samo radim kao što radi konobar, meni je rečeno da napravim pauzu. Ko je rekao da napraviš pauzu? Ja kažem ovo, da šefa sad. Gde on je gotov bio, znači, prebledeo i tom trenutku, zašto pauza ono, i on u tom trenutku rekao, ma, pevaj bre, baš me briga. Toliko je trajala pauza, 30 sekundi. A ko je bio taj najmanji? Ne znam ko je bio. Jedan Zemunac? Ja ga nisam znao, da. Ja ga nisam poznao. Znači, neki Zemunac koji je bio tu, koji nije bio stalni gost, koji je bio tu u tom trenutku. Tako da je pauza trajala 30 sekundi, ja sam nastavio već. A jedan put su te namagarčili. Tražili su da pozdraviš Vladu Budalu. Kako se to desilo? Jeste, to je bilo jedno što se kaže jutro, već oko 4 ujutru i priđe jedan prijatelj sa Petlovog brda. Sa Petlovog brda kaže, najavi za Vladu Budalu. Kažem, daj, brate, nemoj. Kako da najavim da kažem za Budalu? Ma kažem, slobodno bre, najavi, slobodno najavi. I ja naravno najavim, kažem, tvoju pesmu? Ne znam šta je bilo. Ja mislim, ne znam kada je bilo ili tako nešto. Ja kažem, samo za Vladu Budalu. Ja ni ne znam ko je naš. I odjednom jedan od njih dođe ovako ispred mene i onako, i samo tako onako,
napravi ono kod radosti, ko, možda bi mi nešto uradio, ali neće da mi uradi. Otprilike taj osjećaj. Kao da bi, ali ništa, i ode. I ode. I tako da to je bio, reci, susa sa njim, ništa opet negativno i tako. Zemun se u Vladu Budavu tako zvali jer je jedini među njima imao fakultet. Jeste, tako sam čuo i ja. Kao i svaka budala, učio je školu i nešto znao. I nego, šta je nego budala? Pa da, gledajući iz ugla nekoga ko se bavi, da kažem, kriminalom, gubio si vreme učeći školu dok smo mi pravili neke pare i kombinacije. Tako iz tog ugla, zato sam ga zvali Vlada Budala. I si znao braću Simovića? Jasno, oni su bili tu u društvu. Ko je sve bio? Braća Simović? Pa braća Simović, Ninoslav Slađan i tu neki momci još koji su u to vreme dolazili. Adrovac. Kako se Dušan Spasović ponašao na splavu? Pa on je bio par puta. Par puta je bio i stvarno je bio više nego ono, što se kaže, dostojanstvo. Onako. Sedao, uživao u muzici, sto naravno ispred mene. Daljina još bliže nego vi što ste od mene. Taj sto. Jer kažem, svi su oni želi stvarno budu što bliže meni. Koje pesme su naručivao? Pa tada koje su bile, da kažem, aktuelne. Tada ja volim tu pesmu i dan danas je volim Život je tamnica, na primjer. Moja, imao sam konja vrana. Moja svanula je svanula pa šta. Onda recimo Džejove te neke pesme. Tada je bila i ona pesma na melodiju Bobana Zdravkovića, Ptičica. Pa je bio robijaški tekst. Promenjen. A Život je tamnica, kako ide to? Pa Život je tamnica, ljubavno, u suštini pesmi ide. Život je tamnica, život je tamnica, samo jednom se voli. Oprosti, draga, oprosti, srećo, ti znaš da srce me boli. Oprosti mi, među žive me vrati, niko sam tebe, ne možda me shvati, ali sam taj stih Život je tamnica, to su ljudi koji su vjerojatno bili u samici, to jest u tamnici, i volili su da naručuju, da kažem, samo zbog tog jednog dela pesme. A oni su prepadali te pesme na robijaški način. Kako je bila ta pesma? Pa Ptičica je bila, na tu melodiju ide: jutro srano oko 7 sati, probudi me moja mila mati, ustaj sine, za te krevet nije, za tebe su zatvorske ćelije. Prodaj majko konja kočijaša, pa izvadi sina robijaša, pa izvadi sina robijaša. I refren od normalne pesme. Zašto nisam ptičica, da letim daleko i da vidim na polju, čeka li me neko? Kakav je tvoj utisak bio o zemunskom klanu? Jesi ti s njima razgovarao, sa braćom Simovićem? Šta si ti znao o njima? Pa ja se nisam trudio mnogo da znam. Ja sam gledao moj odnos sa njima i njihov odnos prema meni. Tako da u tom odnosu najbliskiji sam bio sa Ninoslavom i Slađanom Konstantinovićem. Znači, stvarno najbliskiji. I tako da sam ih krstio, troje dece, Slađanu Konstantinoviću, tako da su mi kumovi. Tako da su mi oni kumovi. Jesi odlazio ti kod njih kući? Naravno da jesam, na slavu je. I posjećivali svi družine. Šta si ti o njima znao? Pa znao sam dovoljno da su... Samo da su neki najopasniji moći. Da su to što jesu. Znači, ja nikada nisam postavljao pitanja, ni dan danas ne postavljam pitanja. Zato što, opet ponavljam, samo gledam odnos njegov prema meni, kao vaš prema meni. Kakvi ste vi tamo negde, šta radite, da li radite... A šta se priča o njima? Da su oni država u državi, da su ljudi koji rade za državu razne poslove. Tad se tako pričalo, čak i po ulicama, mi koji ih nismo ni sretali, mi smo tako čuli. Šta si ti znao o njima? Pa ne znam, da kažem isto to, da je to, da kažem... Ti si znao da su neki važni ljudi u državi? Pa ne znam u državi, eto, za Dušana Spasovića, eto što vi kažete, tako se pričalo, ali... Ali ja kažem, opet nisam postavio nikada pitanja. E, si išao nekad u Šilerovu? Ne. Nisam potrebno šta ću ja tamo. Znači, stvarno, nikada nisam zašao tamo. Ovo šta si na tim slavama kod
Konstantinović. Najnormalnije slave, najnormalnije jedno dešavanje gde su porodica, okruženje i celo to, da kažem, društvo generacijsko, koji su u stvari i gosti koji dolaze. To je podmladak Zemunaca. Jest, jest. Znači, Simović i Konstantinović. Najnormalnije, da, najnormalnije se ljudi ponašaju, smeju i celo to društvo koje je dolazilo na Lukas bilo, je li tako, slavi. A jesi ti znao čime su oni bavili? Pa da kažem, da je bilo, da kažem, dilovanje možda narkotike ili nešto vezano za to. Eto, to je jedino što sam znao i tako je iz priča. Iz priča, ono što vi kažete da ljudi pričaju čime se bave i šta se tu dešava. I za koga rade ili ne rade. Ali tad se pričalo i kako oni Šilerove izlaze u kolonama automobila blindiranih svako veče u grad, obilaze splavove, da su strah i trepet za ceo grad, da niko ne sme da im se suprostavi. Znaš ti za to? Pa možda ti ljudi iz Zemuna koji žive u tom okruženju. Ja kažem, ja sam radio 4 dana nedeljno, nisam imao prilike da se bavim kako ko izlazi iz kuće, ne izlazi. Ja mogu, znači, uvek samo da pričam iz tog odnosa na splavu sa ljudima koji su bili više nego korektni prema meni. Nikada nisu oni bili ti koji prave problem. Nikada, nikada, nikada i nikada. Ponavljam, nikada. Znači, Zemunci nikada nisu pucali tu nikada, na splavu, da su nekog maltretirali. Nikada, ništa. Nikada, nikada. Oni su bavili značajnijim poslovima nego oni su došli da maltretiraju goste oni su ili došli konobare tu ili da, tebe. Da uživaju za svoj novac, da mene slušaju i da se opuste. Ja kao momak koji sam počeo da pevam 93. koji sam imao 20 godina, imao sam 18 godina 91. kad se raspada država. Meni je taj kriminal bio više nego blizak, više nego normalan. Naprimer, trebam da krenem negde kolima i vidim da nemam gorivo, neko je u toku noći ukrao gorivo. Onda tebe takve situacije teraju da ti počneš da se ponašaš tako, da ti odeš i da ukradeš gorivo negde na crevo, da imaš, da se prevezeš. Znači, kriminal je bio sastavni deo života, morao si nekako se snalaziš. Ne znam kako da nazovem, u toj gunguli, u haosu, ne znaš, u jednom raspadu sistema, država. Kriminal je bio način preživljavanja. Da. Moro si stvar da uzmeš u svoje ruke. Jest. I ja tada kada sam imao tih 18-19 godina i kada odem da popijem taj jedan sok od Kajsije na Lukas, vidiš te ljude koji imaju već nešto stvoreno i ti znaš da su oni stvorili to kriminalom. Nekako, nečim, nekom kombinacijom. I tebi su takvi ljudi, da kažem, uzor, zato što i ti želiš da imaš jednostavno i da živiš malo bolje. Tako da igrom slučaja nisam ja završio u kriminalu. Jer ja kada sam počeo da pevam, momci iz mog kraja, gore Vidikovac, Petlo Brdo, Rakovica, kad sam počeo da pevam i kad su počeli i oni da dolaze, da kažem, na splav, sećam se jedan koji je kasnije ubijen, mi je rekao, svi smo mislili da ćeš biti do jaja kriminalaca, ti ode u pevača. To je bila ta rečenica. Oni su te tako prešali da je to ponižavajuće biti pevač? Pa ne, mislim ponižavajuće. Ne, nego razočaravajuće. Razočaravajuće što nisam postao deo njih i zajedno radili te neke potencijal stvari. Bio si potencijal. Jeste, jeste. Ali voleli su dolaze me slušaju i uvek sam, što se kažu, bio svoj. I voleli su me zbog svojih stavova. Ko je bio vaš gazda tamo u Rakovici? Stojke? Pa Stojke, da. On je Stojke, bio tu još par momaka. Iz našeg kraja pokojni Romeo Savić. Kraj. On ima najveći lanac. Jeste. To je pokojni Plavi bio u kraju. To su bili uzori tog doba, junaci jeste, tog Knele. Doba. Knele ti je bio naš Knele. Jesi upoznao Kneleta? Nisam. Kneleta nisam, nije dolazio. Knele, ali tako da kažem, ti neki ljudi koji su stvarno bili tu u gradu i onda čuješ neke priče o njima. E tako su i oni. Koja je bila najuzbudljivija priča tih 90-ih koju si ti čuo? Svašta se je pričao, oni su bili junaci u novinama, davali su intervjue. Ne, ovi nisu, ali recimo kod Vanje Bulića, ali tako oni čuveni crni biseri, oni su pripričavali ono, te priče stvarno iz prve ruke koje su garantuju životom 100% istinite. Ja mogu da ispričam recimo jednu iz mog ugla istinitu priču da biste možda shvatili kakav sam ja bio i kakav sam ostao i zašto su me volili, cenili, poštovali. Dolazio je na splav isto pokojni iz našeg kraja, taj Dule Crnogorac, recimo.
I ja znam da je on Baraba, nema tu šta. I došla jedna devojka tu, onako izuzetno je lepo izgledala. I sada Dule primetio da ona mene gleda i da, ne znam, da tu može biti nečega, što se kaže. I dolazi konobar Milenko, sećam se. Konobar Milenko i kaže Milenko, rekao je Dule, kaže da mu se dopada ova devojka. I ja na to kažem, dobro, rekao, reci ti Duletu da se dopada i meni. Eto, opet dolazi konobar. Milenko mučeni između dve vatre. Kaže, rekao je Dule na pauzi slučajno da nisi prišao njenom stolu. I kažem, dobro. Ja pravim pauzu i pravo za sto. Da mi to nije rečeno, možda ja ne bi ni otišao za sto, ali pošto je rečeno da ne idem nikako, ja odo za sto. Eto ga opet, konobar Milenko. Zovete, kaže, Dule kod njega za sto. Ja dolazim tu, sedim i on počinje tu da bude ni malo nego prijatan i kaže, ajde, izađi napolje. I on je već ustao da izlazi napolje. Tu momak koji je sedeo sa njim, ništa mu nije jasno. Kaže, brate, šta je bilo, gde ćete? Ja mu opušteno kažem ništa, rekao, idem napolje da mi olupa glavu pištoljem, pa ćemo se vratimo. Ja izlazim napolje, kod tih čuvenih stepenica, ali dole na dnu, da je ispod stepenice muški WC i tu sada mi stojimo. On je meni, znači, rekao, sigurno jedno minut i pol, da ne preuveličavam, ili do dva, opsao sve milo i drago, sve što može čovjek da zamisli, izusti, sve što može na pamet da mu padne. Ovako, na ovoj daljini, stoji ispred mene, znači. I opet, i nemoj da si prišao, i nemoj ovo, nemoj ono, i šta hoćeš sad? Hoćeš ovo, hoćeš ono, pa ti psuje sve što možda vam pade na pamet. On je završio sve što ima da kaže. I rekao, je li ti jasno? Rekao, jasno je. Pružio mi ruku. Kad mi je pružio ruku i kad je krenuo da pusti ruku, ja sam mu zadržao ruku. Razumete, ja sam mu zadržao ruku i on je onako, kako je krenuo, vratio se i ja mu puštam ruku. I kažem, sad ja tebi da kažem samo jednu stvar. Ja se ne bojim tebe i nikog živog na ovom svetu. Znači, time što sam ja njemu rekao, sve ono što je meni minut i po psovo, sve palo u vodu. I njemu počeo fascijalis ovako da mu igra. Izvadio pištolj, stavio mi na nogu pištolj i lupio mi šamar. Razumete? Kad je krenuo drugi šamar da mi lupi, ja sam mu uhvatio ruku. To je bila naj, da kažemo, drastičnija situacija 90-ih koju sam imao, ali sam ja prouzrokovao to namerno, zato što ne mogu da trpim neke stvari. Tako je jedini put i ti ljudi, da je neko uperio pištolj u tebe. Da, prislonio na nogu, da. Da. Bila je još jedna situacija kada sam hteo da se umešam, da izvučem jednu situaciju, da, što se kaže, konobara spasim neke situacije, tad je izvođen bio pištolj na mene, kaže, pomeri se, Marko. Tako da se pomerio. Kad se najviše uplašio? Pa da kažem, to je bila ta neka situacija. Kad se desila ta ubistva, znam, postoji mogućnost neki rikošet, kao što je pogodio jednog momka tamo u leđe, rikošet, ali bilo nekako tu blizu, ali nisam osjećao nikakav strah, recimo. Možda bi se danas više uplašio takve situacije, ali ti onako, mislim da oguglaš, valjda, navikneš se na sva ta dešavanja i jednostavno ne osjećaš strah. Je li njih iritirao što ti njih nisi plašio? Oni nisu ni želeli da se ja njih plašim, ja sam njih poštovao. I oni su poštovali mene. Oni su mene poštovali kroz neke sitne stvari. Znači, nikad nisam hteo da šmrčam ili da uzimam nešto što neko uzima ili ne uzima, da vide da se ja prilagođavam. Ne, nisam čovjek koji se prilagođava. Ako pijem sok od kajsije, pijem sok od kajsije. A ne ako oni piju, ne znam, džek ili konjak, sad i ja pijem. Ne,
On je, šta će piješ, kajem sok od kajsije? Ajde, kakav sok od kajsije, daj ovo ili ono. Ma kajem, ne, brate, daj mi sok od kajsije. I onda njima bilo to slatko, interesantno, valjda, vidi ga, pio sok od kajsije. I imam da kažem, imam to svoje nešto ja. Imam svoje, šta hoću ili neću. I oni su to poštovali. Ali često su ti bakšiš slali u obliku kokaina. Pa nisu oni, ali bilo je par situacija kad kažu, hoćemo te častimo, ti očekuju te časte, on kao, aj vamo, da vučemo, ma kajem, ja to ne, na pogrešnoj se adresi. A recimo, kad ste sad spomenuli bakšiš, bila je jedna pokojni Jorga sa Miljakovca i jedan moj prijatelj, koji je, hvala Bogu, još živ, Predo, stoje, taj čuveni stoji ispred mene i sada oni su naručivali, pesme naručivali i sada jako puno bakšiša su mi dali i sad više nemaju one od 50 i 100 maraka, ostali su im od 500 maraka one novčanice. Sad oni mene zovu, ja njima da usitnim sad pare. Sad ja ovako izvadim one pare i stavim tamo, nek uzmu, da zamene. Ne, ti, slobodno, da zameni. I onda ja odvojem ono, odvojim, dam 500 da imaju i onda oni opet me časte. A recimo, tu je bila, u toku te večeri, je bila jedna jako interesantna situacija. Ja kako sam pevao, pre te razmene, da kažem, usitnjavanja ovih tih maraka, gost, ja ne znam ko je, zgužuje 50 ili 100 maraka, nebitno, i bacio mi, razumite. To je ova danina. I ja sam pevao, ništa, uzu sam ono, to je zgužan novac, i uzu i bacio nazad. Bacio sam nazad. I to je mogo se ovako ukrenu i ovako. Znaš kao, šta je sad? Ja sam pevao i samo sam ovako pokazao. I onda sam prišao i rekao sam, brate, ako hoćeš da mi daš novac, molim te mi daj u ruku. Nemoj da me gađaš param, osjećam se ko indijanac. I on je to rekao, izvini, nisam tako razmišljao, ispravio novac i dao mi ga. A šta ti se desilo kad su te okitili s pištoljima, pejdžerima, lancima? Jesu oni skinuli to kad su završio pesmu? Da, znači, to je trajalo pola sata, nije to jedna pesma, dve. Čekaj, imaš ti tu fotografiju kad si okićen? Nemam, nažalost, nemam. Nažalost, nemam i ništa kad se to završi. Svako je uzao svoje. Ja ne znam kome šta da vratim. Svako skida sa mene šta je njegove. Čekaj, ti kao utka stojiš i oni skidaju lance, pištolje. Ja pevam tako okićenu slavi, što se kaže. Ali mogu da kažem da je to vreme i taj čin, kada to neko urodi, to je čin poštovanja. Znači, oni me poštuju i eto, okite me. Oni su tebe okitili kao oltar tog doba. Da, bukvalno tako. Bukvalno tako. A zašto je onaj grof iz filma Vidimo se u Čitulji tebe tero da se penješ na sto? Kako je to bilo? Pa to je bila jedna situacija kad sam radio na Splavu Karibi i tada i zadnji put sam imao bežični mikrofon. Jer bežični mikrofon 90-ih je pravio jako veliki problem. Ako pevate sad za ovim stolom, doći neko drugi kaže šta pevaš ovim pi, dođi vamo pevaj. Onda taj kad ode, ovima kojim pevaš, kaže, šta će ova pi? Ja kažem, pa dodi njima da pevam tamo. Nema šta da pevaš tim pi. I onda je muzika oruđe najadekatniji izraze za nadjebavanje. Znači, ovi tamo hoće da im pevaš, ovi ne daju namerno. Ne daju da vide šta će ovi sad da urade, jel smeju da dođu vamo. I tako. I onda sam shvatio da je kabal majka. A još nisam prodao, to je Željka Šašića, taj bežični mikrofon, od njega sam uzeo. I grof za stolom pevam ja. I pokojni grof u određenom trenutku kaže, penji se na sto. Ja se smijem i pevam. On onako, njegov mršav, onako, ćelav namršti se, kaže, čuj što ti kažem? Penji se na sto. I ja opet s osmehom pevam. A utroba mi se okreće. Jer, znate, nije sve jedno. Da to rekao neki tamo, nešto bi mu odgovorio. A ovdje ne smijem da odgovorim ništa, nego čutim i pravim se blesavi i smijem se s osmehom. Treći put, ma čuješ ti što ti kažem ja, penji se na sto. I ja pevam i smijem se.
I sad iz one njegove te grimase ni malo prijatne, on mi uzima ruku, poljubi mi ruku i kaže, sunce, pa zato te volim. I nisam popanastao? Naravno se nisam popanastao. Ja kažem, zato je rekao, sunce, zato te volim. Znači, oni su ipak poštovali tvoje dostojanstvo? Pa, to je iz ove perspektive, ti kad pogledaš, to je test bio. Da li sam ja to što jesam ili nisam? Da se popeo na 100, sutra bi ležao, pevo iz Save, do pola iz vode. Znate, on bi, pomerali bi granice sa tobom, igrali bi se sa tobom. Jer ja uvek kažem, dostojanstvo je jedina stvar koju čovjek može da oduzme samom sebi. Niko drugi ne može da ti oduzme dostojanstvo. Samo možeš da je oduzme sam sebi. Kada odlučiš da više nešto ne možeš ili nećeš. Jesi pokušaju da te ponize? Ne, jedino da kažem ova situacija, da kažem da se penjem na 100. Ali da me ponize, ne. Jesi pevao nekada Legiji? Jesam u klubu Bombo. Klub Bombo kod Džeja. Pa Legije je tako imao je. Da kažem, svoj fazon čovjek. Tad, na primjer, naručio par pesama i kada sam otpeo te dve pesme, došao je konobar i rekao je Marko, Legija hoće da mu Toca, koji je tada radio kao DJ, pusti par pesama. Ja sam rekao, nije problem. Nije problem i onda je to trajalo. On je voleo da stoji tamo u šanku, tamo je bilo mesto njegovo. I to je trajalo 45 minuta i više. Sada ja... A Legija je više voleo tehno nego narodnjake. Uglavnom, sada ja, meni se peva, došli ljudi zbog mene, ono, opet pun klub. Ja ustanem iza šank. Kod njega. I on kad me video, o, gde si ti? A ja se naravno ne opuštam, nego samo kažem dobroveče. Dobro reči, pružim ruku, rekao, ako nije problem, sada bi malo da pevam, ako imate vi neku muzičku želju i vama da otpevam, samo recite, ako nije problem, kaže, ne, nije problem, kaže, ajde. Ništa, ja Toci DJ-u kažem, e, idem sada pevam, pošto on treba da me pusti, naravno. I ja sednem za barsku stolicu, klavijaturista sedne i ja sad čekam, DJ gore iz kabine ovako, pokazuje. Ja kažem, šta je sad malo pre... Sam bio, nema minutu, ali tako koliko mi treba da dođem. Ja samo popnem se kod DJ-a da vidim šta je u pitanju. Kajem, šta je bilo, brate? A ja ne znam, stvarno, kaže, šta si ti pričao sa Legijom. On me je samo pogledao i uradio glavom ovako. To je bilo dovoljno. Ja nisam išao ponovo da se pravim pametan, da pitam šta nije i kako. Nije ti padao na pamet naravno, da pera. Jer da sam, recimo, ja to govorim, gde su te nevidljive granice ulice. Da sam otišao drugi put, imao bi problem. Sigurno. Bilo bi šta ti nije jasno i problem. Znači, lepo ti je dao. Ali meni jedino nije bilo jasno zašto mi odmah nije rekao ne možeš da pevaš i opet znaš na čemu si. Nego je rekao može, kada sam otišao da pevam, DJ kaže ne može. Znači, samo mi taj deo nije, ja sam lak dobro. A si ga još negde video? Ne. Ne, jer sam radio. Znači, to je da kažem na poslu, da kažem u tom okruženju. Jesi pevao Šljuki? Naravno, da je isto Bombo DJ klub. Njegov stoj je bio desno od mene. Desno od mene i bio je više nekorektan. Ja sam Šljuku znao još iz 90. kad sam bio klinac. Čak je bila neka situacija, tada je bio aktualan Johnny Walker i neki moji drugovi su bili dobri sa njim i sa tom ekipom i trebalo je dođu do neke tuče tamo, do neke situacije i samo nam je bilo rečeno ako dođu do situacije da znate tu da smo na Šljukinoj strani. Sećao se. I dobro, on je tu dolazi u Bombo, mi naručio, mi uvek je bio više nego korektan, samo u jednoj situaciji došao, neku pesmu je naručio, ja je nisam znao. I ništa, on se samo nasmio. I ovaj se ja ponovo nazad i tako. Marko, zašto ti je uhapšen u operaciji Sablja? Pa uhapšen sam zato što sam kum Ninoslavu i Slađanu Konstantinoviću. Zato sam uhapšen i bio sam 2 dana tamo u istrazi dole. U 29. mislim u Istrci. Ispitali su im ono malo i dole sam bio. Šta ste pitali? Pa naravno, kako sam upoznao. Recimo, inspektor mi nije verovao kada sam mu rekao kako sam upoznao Ninoslava Konstantinovića. Bio sam na onom detektoru laži. Naravno, sve sam rekao kako jeste. I zato mi je dobro što nikada ne pitam nikoga pozadinu šta radi. Jer što manje stvari znam, to je lakše i njemu i meni.
I onda kad su mi rekli kao morat ćemo da vas zadržimo kao na par pitanja, niste dali tačan odgovor, kao iskreno. Ja kada sam pitao, a na koje to pitanja, nisam dao tačan odgovor. Oni kaže, aha, znači nisi dao tačan odgovor na sva pitanja. Kao provalio me. Dakle, ne, nego recite na koje pitanje, znači na to i to i to pitanje, sam vas lagao da čujem. Naravno nisu, i ja sam bukvalno zadržan tako, ne bili nekako došli eto, do kumova. I mogu da kažem da ta dole, gde su već neki pohapšeni, bili isto ti moji gosti, samo čuju, javljaju se iz onih ćelija. I onda sam ja, kad se ide na pojilo, svi znaju ko je bio u pritvoru, šta je pojilo, da ideš na česmo, piješ vodu. I ja zamolim one stražare, kajem ovo, zamolim samo da mi date minut, samo nešto da uradim. Oni me gledaju šta. Kajem samo otpevam jednu pesmu koja je u adekvatnom okruženju i otpevam to, imao sam konja vrana, ukrali ga dušmani. To mi je jedan od lepših, bez obzira u kom sam okruženju, jedan od lepših momenata, jer sam svim tim ljudima koji su zatvoreni opet dao malo tračak nade i vratio te dane sa Lukasa, jer to je pesma koja jeste za taj prostor. Možeš ponovo da je refren. Pesma ide. Imao sam konja vrana, ukrali ga dušmani. Imao sam jednu ljubav, odveli je bogati. Tražio sam puškom pravdu, vezali me žandari. Sad sa čežnjom iz tamnice gledam ptice, lutalice. Ti znaš, Bože, sto puteva i svi oni nekud vode. Pokaži mi samo jedan koji vodi do slobode. Šta se desilo s svojim kumovima? U istrazi su Sretko Kalinić i Simovići ispričali da su svog prijatelja Ninu Konstantinovića ubili, da su ga isekli i onda ga stavili u mašinu za omamljanje mesa. To je bilo u Noj. Da. Verovali li ne, ja nikada nisam pitao Slađana ništa o tome. Nikada, zato što su to jednostavno teme koje u dubini duše ne želiš da bude istina, a javno se govori, jel tako, da je istina surova. I šta da pitam? Razumete, šta da pitam? Je li istina ili nije istina? Šta da pitam? Prosto mi ne pada na pamet da pitam. A šta se sad desilo i sa Slađanom? Pa eto, nažalost, desila se ta situacija gde je u samoodbrani oduzeo jedan život i vidjet ćemo, je li tako, dalje kako će se to odviti. Ti si bio pevač himni tih žestokih momaka na Splavu. Jesi ti njih gledao kao ljude? Kako si njih gledao uopšte? Kao što gledam vas. Kao ljudi koji imaju svoje emocije, strahove, potrebe, želje. Jeste nekad poveravali? To su... Da li su na pravom putu? Da li su u opasnosti? Pa dosta njih se, recimo, ponese viteški prema nekom ugroženom, znate. Pogotovo kada vidi da neko tamo niže razredni ugrožava nekoga. Bez potrebe, oni se zaštitnički ponašaju viteški tu. Sam osjećaj pravde izuzetno prisutan, koliko god to vama zvučalo nevjerovatno. Znači, kada je nešto nepravedno, taj će biti sankcionisan. Ako, ne daj Bože, u njihovom okruženju da neko maltretira neku devojku ili nešto. A jesi bio prisutan nekad kad su oni? Jeste, normalno, odmah se ponašaju zaštitnički. Jer imaju usađeno u sebe to neko viteštvo i dostojanstvo. Da kažem, u kriminalu postoje pravila kojih ako se ne pridržava, stradat ćeš. Postoji isto reč, postoji isto vid poštenja, ali tako, u poslovanju između sebe. I ako se ne pridržavaju i ko se ne pridržava tih kodeksa, mora da strada. I strada. A sada, to postaje, da kažemo, način i stil života. Mada, na primjer, kada pričamo, i moram da kažem za Slađana, i u Sablji pod Sljevom nikakvo delo nema. On je bukvalno, da kažem, samo zbog brata Ninoslava svrstan u zemunski klan. On nema dodirne tačke sa njima, nikakve. Ni poslovne, ni nikakve. Jer onda je imao nešto, on bio davno bio na odsluženju neke kazne i neke robije, da ima neko delo. Znači, ne postoji ni jedno delo koje njega povezuje, jel tako, sa zemunskim klanom, ali sam
tako rodbinska veza gdje je moj rođeni brat bio, da kažem, deo toga je njemu, da kažem, otežalo život. Javno mogu da kažem da kum Slađan, recimo, od te sablje pasoš nije mogao da dobije. I nije dobio pasoš u državi, iako nema ni jedno delo i nikada mu niko nije objasnio zašto ne može pasoš da dobije. I kada se čovjek trudi, jel tako, da živi nekim normalnim životom, kao što je u ovom slučaju, govorim o kumu, gdje imaš i igronicu za decu i baviš se nekim normalnim i legalnim stvarima, eto, desi se, vidite, situacija da je on postane ubijen. Gde u odbrani svoga života bukvalno je oduzeo drugi život. Nažalost. Nažalost. Nažalost za obe strane. Jer svaki izgubljen život je izgubljen život i ne bi trebao da se to dešava. Ali eto, vidite, ovo je bilo bukvalno u samoodbrani za svoj život. Tako da su to, da kažem, teške stvari i ozbiljne teme. Koja si ti životna pravila naučio družeći se i pevajući tim žestokim momcima? Za svako kršenje pravila oni su plaćali život. I oni su to znali. Da je njihov posao opasan po život. Pa znate šta ti se isto tu mogu da kažem? Što u svetu kriminala je bukvalno, ako se zna ko je na nekoj lestvici kriminala visoko, neko ko gradi status, gledat će da ga rani, upuca ili ne znam šta, da bi on sutra se pričalo o njemu da je taj neko faca. Dok ne skine nekom skalp, on je niko i ništa. Jeste. Nažalost, kao i recimo fizički, da kažem. Ako se priča za nekog da je najjači na ruke u gradu, onaj što misli da je jači, zakazat će fertuču i on će morati uvek kao onaj alfa mužjak da brani status najspremnijeg momka u gradu. Jer će se uvek pojaviti neka nova, mlađa generacija koja ne želja te poštu jer misli da je on taj alfa mužjak i moraš non stop da lomiš ruke. To je taj, da kažem, takav svet. Kao što ja u mom poslu, iako posle 20 godina pevanja, slušaju sad muziku neke druge generacije koje nisu dolazili na Lukas kada je Lukas pun, jer su oni te tako rodili ili se nisu rodili. Ja njima moram da, ne moram, ali da kažem, tako se izrazim, moraš da pokazuješ svoju snagu muzičke veštine, ili tako, da bi te poštovali, cenili i respektovali za ono što radiš. Jer se generacije menjaju, i ti svakoj generaciji moraš da budeš dostupan, da te čuju i vide i da izdaješ nove albume, nove pesme i da kažem uvek sam na početku. Iako imam 20 godina iza sebe, za neke generacije ja sam na početku. Kako se Beograd menjao tokom ovih 20 godina gledajući kroz splavove? Pa promenio se, da kažem, dosta jer ta energija splavova se malo preselila u te neke klubove. U klubove, ali mislim da i klubovi došli do prezasićenja nekih. Kad Jaca Ukas pevao na Ukasu, ti si bio dečko koji je tu dolazio. Dolazio kao gost, jeste. Je ti bio idol ta Jaca Ukas? Ne, nisam imao idole, zato što ja nikad nisam u životu imao glavu da ću se baviti pevanjem. Znate, možete imati idola da ti maštaš o nečemu, pa kao, evo, hoću kao taj i taj, da radim to i to. Ne, naprotiv, ja sam dolazio samo kao gost da slušam muziku i uživao. Ali opet sreća što imam muzičkog talenta na majku, koja je žena, lepo peva, svira harmoniku, jel tako, ima završenu srednju muzičku školu, tako da sam talent taj muzički nasledio na nju. I želeo sam budem slikar. I konkurisu na likovnoj akademiji 1991. kada sam završio srednju školu. Tako da sam želeo se bavim umetnošću i da uživam. Što sad nadoknađujem, upisom tu te akademije, jel tako, za freskopis. I tako da sam ipak tu svoju neku želju iz mladosti ispunio. Ali daleko od toga da ne volim da pevam, naprotiv. Ne vidim sebe bez kafane. I zato kad se završi ovaj koncert ću vratiti najverovatnije jedan dan u kafanu i jedan dan u klub da radim posao koji volim i da mogu sebe da dam publici. Kako si zapeo uopšte? Pa zapeo sam tako, kao što sam pričao da taj momak koji je pevao, ja nisam bio zadovoljan time što čujem i Draganu Lukiću gazdi rekao, Dragane, gde nađe ovo, ja bolje pevam od njega, on se tu smejao, kako ti bolje pevaš od njega, pa ajde ćeš da čuješ, ja otpeo jednu pesmu,
Posle vratno, Dragan, videvši kako sam ja i čuvši otpeo tu pesmu, pitao me, jel bi hteo ti da pevaš svojim momku? Ja krenuo, zašto da ne? I onda sam počeo da pevam. Taj momak je svirao zabavnjake, ja sam pevao narodnjake, on me pratio. I onda sam ja tu na Lukasu počeo da gradim svoju karijeru tako što sam pevao po 5, 6 i 7 sati bez prestanka i davao ljudima 110% sebe te nezaboravne noći do ujutru i sve više i više ljudi dolazilo kod mene, dolazilo zbog onoga što ja njima pružam i bilo nam je mnogo lepo i to mi je najlepši period u životu. Dok ja sa Lukas u Majami, u Budvi, pevao pesmu od Bola, ti si tu pesmu pevao u Beogradu. Jeste. I onda ti se on javio. Kako je to bilo? Jeste, Aca me zvao iz Crne Gore, pošto ta pesma nije snimljena bila. Samo je pesma od Bola, Grčka obrada. Ja sam je pevao na Lukasu. To je postao jako veliki hit. Jer dosta kolega je meni zahvalno bilo, jer njihove pesme pevam, jer ne bi bili toliki hitovi ili uopšte postali hitovi da ja njih nisam pevao. Pesme mojih kolega. I zvoni telefon i kaže, Marko, molim te, nemoj više da pevaš. Čujem da pevaš sada moje pesme od Bola na Lukasu. Kažem, pevam, mogu ti kažem da sam ti napravio ekstra hit i svi slušaju. Kaže, molim te, nemoj više, jer kaže, treba sad kad se vratim kod Fute da odem da otpevam, kaže, pesmu da neko ne ukrade pesmu, jer je obrana. Tekst je napisao Dejan Praščević, isto moj prijatelj. Ništa, ja sam mu rekao, dobro, neću da pevam, a rekao, čisto da znaš, napisao sam ti treću strofu, pošto mi je malo ove dve strofe. I on se smeje, kaže, hvala ti, neće trebati treća strofa, jer je aranžman ceo gotov, samo treba u studiju dužno. Kako ide treća strofa? Treća strofa ide, peva. Kad bi ona ovde bila, sve bi bilo drugčije, ali sad je više nema, srce joj poručuje, sva moja pesma je od Bole. Sva moja pesma je od Bola, a te pesma život moj. I ove čaše oko stola, drugovi moji dajte njoj. Sva moja pesma je od Bola, a te pesma život moj. I ove čaše oko stola, drugovi moji dajte njoj. A te Lukas je već bio zvezda pre te pesme, posle albuma Kuda idu ljudi. Kao ja, ta album i ta pesma su postali himna tih žestokih momaka tog doba. Jeste bio veliki hit ceo. Kad on to zapeva, svi ustanu sa lancima, jer smatraju da on peva o njim. Zapevaću kada prođe sve. Ceo taj prvi album je radio Nikola Grbić, kompozitor i tekstopisac, koji je kasnije meni napisao dosta velikih hitova, između ostalo Konje vrane koje sam vam otpeo. Jeste, Aco je tako sa Splava taj prvi album uradio i onda, da kažem, kreće ta njegova karijera. I on je svojim trajanjem tako pokazao da je jako dobar u tome što radi. Tebi Aca Lukas prepustio mesto kralja Splavova. Na Lukasu i na ostalim mestima. Pa jeste, on se povukao tako i krenuo postao da snima album. Postao najviša zvezda. I... Jest. A ti si ostao na Splavima kao kralj Splavova. Pa ja u tom trenutku da sam bio daleko od kralja. Interesantno je ono, Aca dođe tako na moj nastup pa ide dalje. I onda on u šali me zvao Dobrivoje Topalović. Zašto Dobrivoje Topalović? Sam bio ošišan na kecak, dizelaš, klasičan, ono, kratka kosa u treningu i onda me zvao Dobrivoje Topalović jer kaže, Dobrivoje Topalović ima više kose na glavi od tebe. Tako smo se šalili i smejali i onda sam ja zbog prirode posle tako malo i pustio kosu da ne budem, što se kaže, isti kao gosti. Malo samo se razlikaš. Čekaj, ti si morao da budeš kostimiran i ošišan kao gost. Nisam morao, ja jednostavno, to je tako bilo, znate. Ti se bojao da će oni tebe ošišati do glave, pa se ošišao sam. Da te ne bi šišali tu pred publikom. Ne, nego ja sam bio faktički kao oni. I po godinama, i po razmišljanju, i po ponašanju. Po čemu jedino što sam počeo da pevam. Ti razlikovao od tvojih gostiju? Samo što sam pevao. Samo sam se po tome razlikovao.
i što nisam otišao na onu drugu stranu. Ali na izvesan način po njihovom ponašanju, i ti i oni ste bili jedna ista srpska poražena i izgubljena generacija. Jeste, a Lukas ili Splav je bio mesto razbibrige, gde oni sebi daju malo oduška. Oduška od tog stila života i da ne gledamo dnevnik i vesti, izveštaj o ratnim vihorima, sankcije, inflacija, hiperinflacija. Situacija, znači, ja znam u toku večeri da se promeni cena pića. Razumete šta je to? Jedna katastrofa. Ja da nisam počeo da radim, ja ne znam moja porodica kako bi mi preživljavali. Znači, ja bi morao da odem u kriminal. Samo zato da imaš, da kupiš, da jedeš. Ali neko ko gleda, možda mu je to neverovatno što pa ja pričam. Pa ovi koji ne pamte to vreme. Da. Znači, bukvalno... Je ti dolazilo nekad na pamet, kaže, od ovo pevanje se ne isplati, bolje da se bavim kriminalom? Ne, nije, ali Bogu hvala da sam počeo da pevam. Ali pre početka pevanja razmišljaš o tome. Razumete, razmišljaš da nešto uradiš, da obezbeciš malo sebe. Jeste da nije na tuđu, verovatno štetu, je li tako, ali to je situacija, verovatno, da gledaš kao ono samoodržavanje. Kakve su ti sve kombinacije drugovi nudili? Ne, nisam nudili, već sam počeo pevam, Bogu hvala. Ali mogu da ispričam jednu interesantnu situaciju, pošto su me drugovi naučili kako da otvaraš Juga, kako da otvaraš Golfa dvojku, znaš te stvari, onda znaš. Praktične stvari. Praktične životne stvari. I sećam se, otac moj, Golf dvojka, naravno, karik je već u problemu, motor jedva pali, zima. I sad ja trebam na posao. Parkiran je već Golf na Nizbrdicu, da možemo da ga upalimo tamo na Ceraku, gore gde roditelji žive i danas. Brat i ja, brat pogura, ja već uđem u Golfa i sad, druga, kvačilo, kontakt. Neće da upali auto, jer je led, sneg, nije bilo dovoljno ili tako otpora da bi točkovi se okrenuli. Nisam upalio auto, trebio na posao. Šta ja uradim? Ja poguram još malo Golfa do jednog Juga, otvorim Jugo, otvorim u haubu, uzmem kablove, stavim Jugo na kablove, upalim, sklonim kablu i zatvorim čoveku sve, zatvorim vrata, zaključam u auto i odemo na posao na Lukas i bratu kažem, ako se ohladi motor, neću moći opet upalim. I ja ručno povučem, ostavim auto u leru, ugasim auto sve i bratu samo kažem, na svakih pola sata izađi i pali auto. I pali auto da bude topo motor, da mogu da upalim, da idemo kući. Eto, to je recimo jedna situacija. A ti dolazi na pamet, ako ne možeš da upali tvoj auto, prvi koji je ispred može da upali, da uđeš u taj auto i da se voziš kao da je tvoj. Ne, ne, samo sam se uslužno poslužio. Nije mi padalo na pamet. Onda, recimo, situacija je bila 90-ih, bulate da ti finansiramo ploču i tako dalje. Znaš šta, ja kažem, šta, imate višak para? I onda oni kao, pa da, imamo. Rekao, da i šta onda, kad finansirate? Onda on kaže, pa ništa, onda uzimamo procenat od tvojih tezgi da im se vrati taj novac. Znaš šta, ja kažem, hvala, nema potrebe. Imam sam toga, sam u suštini... Ne u suštini, sve albume sam platio sam. Iako, eto, taj prvi album sam sa 23 godine finansirao sam, sa 24 drugi. Tako da, ono što ja kažem, sam protiv svih, ceo život. Ali, Marko, ti znaš da su neke tvoje najslavnije kolege još uvek u dužničkom ropstvu, da sve ono što zarade na nastupima, na velikim koncertima, odmah im uzmu čim se završi koncert?
Jesu tebi nudili to dužničko ropstvo i slavnu karijeru? To je to. To je to u suštini. Neko ima slavu, a nije svoj. Ja, kao što vidite, ja želim uvijek da budem svoj. Da kada snimim album, mogu da radim s njim što hoću. Mogu da ga izdam, mogu da ga bacim, mogu da radim s njim što hoću. Jer niko nije uložio novac u to, ja sam uložio novac u to. Razne mafije imaju svoje fudbalere u Crvenoj zvezdi, u Partizanu. Oni često uleću u poluvremenu, šamaraju trenere da forsiraju njihove igrače, nameštaju utakmice, prodaju fudbalere. Tako rade i sa pevačima. Mijomir, nisam maštao ono, kao što sam rekao sad, da bude neki pevač, da punim stadione. To da mi je ono želja, umreću ako to ne uspem u životu. Naprotiv, htio sam da se bavim slikarstvom, moja karijera, ja sam zadovoljan sa njom i ide dobro, sve Bogu hvala. Ali morate da razumete da postoji neko koji je stvarno to želeo i maštao. I kada mu je neko ponudio to, ta svetla, tu slavu, aplauze, on nije pitao taj način, koliko košta. Nije pitao. Nije pitao i on je došao tu, stvarno. I više nego poznat i popularan i obožavaju ga široke narodne mase. A najmanje para ide njemu. Jeste. Znači, jel to je cena njegove slave? Kao što je cena moje slave, moje ponašanje. Jer ja da želim da se ponašam drugačije, možda bi moja slava i popularnost bila uhaha. Da si neviđen. Bio kooperativni, ko zna gde bi ti bio bila kraj. Bi neviđeno. Mnoge pevačice su se proslavile i snimile su i spotove i doživjeli su vrhunsku slavu, da bi im cena na jahtama bila veća. Dobro. Ali neću ja da pričam o tome, da. Vi dobro znate i svi dobro znamo da se tu dešava ta neka, ajde da kažemo, visoka prostitucija, gde ljudi koji imaju mnogo para žele da plate pevačicu neku da eto, imaju odnos i one da li imaju cenu ili nemaju cenu. To je opet njihova stvar. Meni još niko nije ponudio da plati da spava sa mnom. Tako kako jedino je to moguće? Jedino to da kažem. Čeka. Kakav si ti muškarac da nisi imao takvi? Jesi imao takvi plan? Nisam. Imao sam situaciju da dobim buket sveća da me prose na ovaj splavu. Tako, svašta sam doživio. I tuču, i ubistvo, i da dobim buket cveća, i da te gađa neko čašom, i da te časti pićem. Sve je to normalno. Sve je to normalno. A hteo sam da kažem, tako za te pevače ili ti pevačice koje su uzele određenu svotu novca da snime album, jel tako? Koja je tu, mogu da kažem, koja je prednost? Prednost je ta što taj neko koji je dao novac, koji iz tog milija, jel tako, kriminala, njegovih 20 prijatelja širom Evrope i države imaju svoje lokale i diskoteke. Ili ako njih 20 nema, kojih imaju, znaju još 20 prijatelja koji isto imaju lokale. Znači, to je već 40 tezge na godišnjem nivou obezbeđeno. Neke i 2000 eura tezga, to je 80.000 eura priliva novca. Gde će taj koji uložio u tog nekoga da juri da obezbedi tezge tom nekome, on će kroz te tezge dobijati popularnost, dok će taj koji obezbeđivao tezge uzimati 50%, 70%, kako god, sigurno više od tog nekoga. Za narod je taj neko, jaj, super, enoga Marko, može autogram, a ovaj vamo uzima lova, ti si kao popularan i srećan zato što te svi znaju ili ne znam šta. Tako da tu sve ima smisao i sve ima zašto i kako. A ja ću imati 20 tezgi možda, duplo manje ili kogod, ali sam svoj i neće da mi zvoni telefon u 3 ujutru nekome da pevam na telefon zato što je tako nekom došlo. I ti traži neko da mu pevaš u telefon? Jest. Kako to izgleda? Čak i prijatelja. Ja sam rekao, molim te, nemoj to ti pada na pamet. To je za mene užas. To je za mene užas. To je za mene, mislim, nešto najgore. Iz prosto takvih nekih razloga ja nikada nisam želeo ni da uzimam taj neki novac od tako nekih ljudi, jer znam šta bi se desilo. Nije se desilo, ali znam šta bi se desilo. Jer ja poznam dovoljno sebe. U društvu sedi taj neko koji je uložio u mene, a to niko ne zna. Jer je taj čovjek i senke, ili tako. I u nekom društvu spomene se moje ime, i devojka
koja se čoveku iz Senke dopada jako, kaže i kako mi onaj Marko Bulat sladak i lep i divno peva. Kaže, hoćeš da ga čuješ? I njemu proradi kompleks. I reće, šta Marko Bulat, taj Indijanac? To je, on je moj pevač. Onda će ona da kaže, kako tvoj pevač? Nemoj tako, on je baš super. Ma jeste super, da nije bilo mene, ne bi bilo ni njega. Ja ti lepo kažem, on je moj pevač. Sad ćemo da ga zovemo da ti otpeva. Onda taj neko kaže, nemoj, molim te ga, budiš u tri ujutru. Sigurno spava, ma kažeš, spavao, ne spavao, mora da se javi. I sad zvoni telefon i onda ide priča za mene preko telefona. Gde si, Mare, šta radiš, kralju, legendo, šta god. Evo, ja sam te probudio, izvini, a vamo namiguje. Znaš, to licemerje, namiguje. Ja, izvini što sam te probudio, pa baš sedim tu u društvu, ono, spomenuli smo te svi te gotive. Pa bih hteo tu za jednu moju drugaricu koju se dopada baš da otpeš prijatelji, braću, kumovi, tu pesmu najviše voli. Onda ja kao tamo, prijatelji, braću, kumovi, kao. Ali to se ne bi ni desilo, ne bi ja rekao, e, nema me zoveš i normalno da neću opevam. Ne mi ne pada na pamet i pravim problem sebi. Prijatelji, braću. Ali takvih situacija, verujte mi da je bilo, kod drugih kolega, koji su prihvatili da uzmu novac koji oni u datom trenutku nisu imali, da sebi snime album i da postanu nešto više od pevača sa splava ili, ili ne znam ja. Pošto je ovde sve džabe, ti možda otpevaš prijatelji i braća. Naravno da mogu. Naravno ovde da sve mogu. Džabe. Ne traži ti neki tajkun, ja ti tražim pevaj. Može. Prijatelji, braćo, kumovi, u Dunav bolje da ste pare bacili. Posle pola noći kad me vi niste napili, niste napili. Prijatelji, braćo, kumovi, u Dunav bolje da ste pare bacili. Posle pola noći kad me vi niste napili, niste napili. Kad si pevao Šarića? Šarićima sam pevao na jednom od gostovanja u njihovom lokalu. U Pljevljima. U Pljevljima, Municipium se zove lokal. Onako, velelepo, lep lokal. I interesantno je bilo kada mi je menadžer rekao da će oboje gazdi biti tu. I Duško, i Darko i Duško Šarić. Da, Duško i Darko. Što oni ne pamte da su oni bili. To znači da su i oni poštovali moj rad i... Šta su to oni pitali? Nema mnogo pitanja, nema tu mnogo pitanja razgovora. Pozdrav, onako, i vidiš da uživaju sa svojim društvom u muzici i pored toga što sam plaćen za gostovanje, još plus bakšiš dobijam kao znak poštovanja. Jesi pevao i u Maksimusu. Maksimus je vodio Šarićev prijatelj, pokojni Fritz Dudić. Jesam, ali nisam imao kontakt sa njim, nego me zove menadžer, ali tako, koji je zadužen za gostovanja i koji organizuje tako dešavanja ko će kada dolaziti da gostuje, tako da pevao sam i u tom lokalu. Pa ja mislim da ne postoji lokal u kojem nisam pevao što se tiče gostovanja širom Srbije. U inostranstvu, ajde, džene, džene, ali što se tiče Srbije i Crne Gore, svuda. Kad se ti najprijatnije osjećao na splavu? Nedelja je dan onda kada mogu da pevam ono što se kaže za dušu, kada od tog proteklog vikenda dođu, kao dođu samo da popiju jedno piće ili kafu ili nešto. Jer odmaraju od proteklog vikenda koje smo burno zajedno proveli. I onda ja njima naručujem piće, ne dam im da idu kući. Želim ja da ih ispoštujem, da nam bude lepo. Kad je pauza, sednem sa njima, pričamo kako je bilo juče, kako su se proveli. Da li boli glava, ne boli glava. Da pevam pesme koje volim i koje ne želim da neke ove mlađe generacije zaborave. Jer se na gostovanjima uglavnom sada pevaju samo brže, življe pesme. Gazde traže od tebe da to bude samo odmah u nekom ritmu. Rke koke sam. Da ne bi zadržao goste, misle time da ćete zadržati goste, da gosti ne odu. Onda vidim ove sad generacije, bakšiša nema. Ja kada sam radio jedno humanitarno veče na jednom splavu u Beogradu,
i posmatram šta se radi. I to ide strofa, refren, strofa, refren, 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 strofa, refren. Kakve dve strofe? Ne postoje dve strofe. Niko nema strpljenja da sluša. Ne, ne, samo u glavu. Du, du, du. Samo refreni, pa strofa, pa refren, pa kreni. Pa. Samo neka tenzija. Da se gosti drže verovatno u toj dinamici. I sada treba da otpevam. Ja sad, naravno, svaki Marko radi naopako, ja kontra. Prva pesma koju sam otpeo je Šta se ovo majko moja sa mnom dogodi? Lagano. I kako sam ja peo, ja sam, svi gosti pevaju. Vratno i oni željni malo da dođu do neke promjene. Odmah su gosti počeli da pevaju, druga je bila svanula, svanula, pa šta? I počinje bakšiš. Počinju ljudi da daju bakšiš, da se naručuju pesme. I muzika koja je tu radila je rekla, aj kad god nema šta da radiš, dođi kod nas. Jer oni bakšiš nisu videli na tom splavu nikada. Šta se to promenio kad više bakšiša nema? Zato što ljudi ne daju prostora publici da nešto naruči. Sve je kao u nekom silovanju. Kao doček nove godine. Moraš dobro se provedeš. Ne moraš. Znači samo da ide brži ritam, da gazde su počele da misle da se razumeju u repertoar i da nameću muzici šta da rade. Onda ti ljudi koji rade da bi uopšte radili kako gazda slušaju, da. Mene ne mogu da uslovljavaju šta ću da pevam. Poslije svega, ovo što se dešava sad na splavovima, to je jedno kolektivno silovanje. Otprilike, u klubovima. Sad se vraća, zato se vraća kafana. Zato su u Beogradu otvorili desetine kafana sa raznoraznim nazivima. Ona moja, ne znam, biblioteka, Sipaj, ne pitaj, Sokače i tako dalje. Vraća se kafana, karirani sto, gde su cene pića svedene na nešto normalno, gde većina normalnog sveta može sebi da priušti, da izađe bez stresa, da će da ga tura pića košta, ne znam ja koliko, gde moraš da rezervišeš sto i separe i to da platiš, nego nije normalan svet, željan muzike. Čovjek dođe pa izvodi 1000 dinara i naruči pesmu. Ili kaže, nemam, imam 500, ali može pesma. Ma može, bre, ljudi, nije problem. Jer treba živeti život u kafani. Ja sam proveo pola života u kafani i znam šta je kafana. Je normalno da neko plaća 1000 evra pesmu? Je normalno da plaća se pare 5000 evra za večer? To je normalno? Pa normalno je za nekog sportistu koji ima ugovor od par miliona, gde njemu 500 evra, 1000 evra, stvarno mu ne znači ništa. I ona taj način opet želi da ispoštuje i da da neki novac koji njemu faktički stvarno ne znači. To vi i ja gledamo na 1000 evra kao na kuću, što jeste mnogo. Ali za nekoga koji je u milionima, stvarno pravim milionima, njemu je to ništa. Njemu je to ništa i želi da da. Ko lakše troši pare? Legendarne sportske zvezde koje imaju milione legalne ili kontroverzni biznismeni koji kažu kako došlo, tako i otišlo? Pa ja ne znam, nisam imao kontakta sa tim kontroverznim biznismenima. Jesu pošteni ti čisti kriminalci od kontroverznim biznismena? Pa rekao bih da je kontroverzni biznismen veći kriminalac od ovog koji su sa mnom živjeli život. Znači veći su kriminalci i opasniji ti koji su ušli u privredni kriminal, koji već narušavaju i urušavaju državu svojim ponašanjem i tim kriminalom. Znači slabe državu. Neko ko se poigra i svojim i tuđim životom, to je tu među njima. Jeste. Ima te lokalne posledice, a ovo imamo dalekosežne posledice, gde ćemo mi svi pojedinci da ispaštamo zbog pogrešnih poteza kontroverznih biznismena. A što se tiče sportista, mislim da oni, da dam odgovor, da oni više uživaju u muzici, upravo zbog tih količina karantina gde su bili zatvoreni, odricanja da bi postali vrhunski sportisti. Dejan Stanković, Savo Milošević, i tako. Slavoljub Đorđević. Dosta, dosta njih. Tako. Stojković, da kažem, golman reprezentacije. On je bio čak i redovan gost na Pirani. Volio i da naruči pesmu i tako. Ne znam se ja tako šalim. Koliko sam karijera ja upropastio kroz kafanu, znaš, što su želeli da dolaze da me slušaju, a u stvari ne smiju ni da piju. Onda mi je bilo to interesantno. Ja radim u kafani 20 godina, nit pušim, nit pijem.
Onda dođe sportista, vidim ga da puši i pije alkohol u kafani. I on je totalno sumanuto i nenormalno to bilo. I oni opet toliko vole da me slušaju, naruči alkohol i zapali pljugu i uživa uz muziku. A ko je najveći veseljak od fudbalera? Pa ja mislim Dejan Stanković. Izuzetno voli, poštuje i ceni muziku. Pa mi navijači pevaju, navijaj za Zvezdu, Bulate, Bulate, tako. Znači, nikad neka neprijatnost. Bila je novčanica, ja mislim, od 500 maraka. I dolaze i naručuju mi, može, kaže, pevaj Đurđevdan. A ovi ljudi tu, Savo Milošević, ja kažem, danas ne pevam tu pesmu. Jer vidim šta hoće, hoće isprovociraju te ljude, znaš. Kažu vam, pa ti vidiš koliko ti ja para dajem? Ja kažem, ti mene ne razumeš, ne radi se o parama, ja danas ne pevam tu pesmu. Ja Đurđevdan pevam, ali ovde vidim provokaciju i nisam želela pevam. Kada sam napravio pauzu, DJ je uzeo neki novac ili šta god i puštio Đurđevdan. Samo Milošević i njegov tražio račun, platili su račun. Nikada više u životu Samo Milošević nije ušao na Lukas. Ja nikada nisam taj novac, da kažem, stavljao u prvi plan. Pesmu možeš da naručiš, da je platiš, ne, to je tvoje zadovoljstvo. Ja sam tu pevam, pa pevam. Imao 500 dinara, 1000, 2000, 50 evra, 100 evra. To je tvoja stvar. Samo nemoj da me vređaš da mi daješ 200 dinara. Ako će mi daš 200 dinara, kada mu reduje, ne treba, samo reci koju ćeš pesmu ti odpevam. Razumite što ću vam kažem. Dešavalo se na Lukasu, desilo se i momak, jedan bio s devojkom. Tavan je bio tu da je smuva. Došao kod mene i rekao je, Marko, izvini, ili možeš da mi otpeš? Nemam više novca. A znate, iskreno kad ti neko kaže, nemam više novca, pesma, balada je neka bila, ne mogu se setiti. Dalo Željka Samarića, tako nešto. Jas. A onda ja mobil, ja ga ovako onda po licu. Ajde, idi. I ja mu otpevam tu pesmu. On završi ples, dođi, poljubi me. I kaže, hvala ti. To je meni dovoljna nagrada. A dešavalo se isto, pošto ja nisam volao novac u ruke da uzimam, znate, to mi je ono kao, ko da me plaća bukvalno neko za nešto. Ne, nego daj mi ako hoćeš. I u džep mi stavljaju novac. I taj jedan, vidim ja, sumljiv mi nešto. Nešto je samo on tu smuljao, zgužao pare, gurno mi u džep i otišao i naručio pesmu. Ja ovako sa dva prsta zavučem ovako i znači, pošto mi džep pun para, prvo gore šta sam uhvatio, to je to. Ja vadim ono 5 dinara onih papirnatih. Titovih. 5 dinara onih. 5 dinara, da, ne znam ni ko je na njima. 5 dinara onih. Te Bože, rekao. Ja onih 5 dinara uzmem i stavim ovako na klavijaturu. Pevam i vidim ga onaj tamo kao, kad će, znaš, kao, platio je. Ja ga zovem. Zovem, završim. Pevanje i klavijaturisti kažem, svira improvizaciju, jer će trajati. I ja kažem, šta je ovo? On kao, ne znam. Kažem, ne znaš. Ja kažem, slušaj sad ovako. Od večeras ti je zabranjeno da mi naručuješ pesmu. Znači, da nemaš novac, priđi i kaži, Marko, može pesma. Nije problem. Ne možeš da me praviš budalom, gledaš mi 5 dinara i sutra pričaš kako sam ja ispao Indijanac, peo mi bule za 5 dinara. I dao sam mu zabranu. Ti si jedini kralj. Toliko kraljica u pokušaju se promenilo na spavovima. Kako nije nijedna postala prava kraljica spava? Jedno vreme je to bila Danijela Vranić, posle je izgubila krunu. Jedan kralj, a toliko kraljica u pokušaju. Treba mnogo godina biti tu i održavati, jel tako, taj status. Ali spavovi su rehabilitovali Beograd. Najmoćniji, najugledniji listovi sveta pišu o Beogradu zbog spavova kao prestonici greha, prestonici slatkog života. Pa ne znam da li su ga rehabilitovali, ali su činili medijski ili kroz neki marketing da se o Beogradu priča. To je kao da kažemo Tajland, Phuket i ne znam ni ja šta zbog prostitucije. Mislim da je loše i da mi imamo mnogo što da pokažemo kao grad, kao nacija. Ko smo i šta smo. Neke stvari normalne i zdrave, a ne alkohol, splav, pevanje, separe i žene i to je super. Pa jeste to super, ali to treba bude usputno, a ne glavno. Jesu li žene
jeftinije u Beogradu sada nego što su bile 90. godine. Verovatno imate one na ulici za 10 eura i one malo skuplje za 500. Koliko su one po separejima? Ne znam. Ne znam, ne, da ne ispane sad da sve koje su separejima da rade za novac. Tako da možda bi se ogradio. Neke radi za džab. Da. Nekim je dovoljno samo provod, verovatno, ili da budu u društvu nekom i da ne mora da plate ništa. A koliko koštaju ove pevačice s televizije? Koliko koštaju? Da. Pa ja koliko sam čuo, prilike 1000, 1000 i po. Za nastup ili za noć? Za noć. Ali ona druga noć.